ono najbolje. Lider u regiji, najbolji motivator, prvi dijamant na ovim prostorima, 13. dijamant u svijetu, jedna i jedina Veronika Lomjanski. Ustanite, molim vas, da pozdravimo velikog čovjeka Veroniku Lomjanski. Hvala. 6 dinara, 12 kopci, da nemaš crne oči. Oči! Ne bi begeš one noći, zbog njih glavom razbio. Zašile me bolničarke, mislio sam sve će proći. Upalite svetlo! Al to proći neće moći, srcu ovom nema pomoći. Dođite gore! Dođite gore! Skeletio, prevezi me preko. Moja mala, moj doktore, zašto si daleko? Skeletio, sneg će skoro pasti. S kim ću onda bele konje krasti. Somborski će vašar doći, sandale ću tebi kupiti. I revolver da se nađe, ako mene žandar pronađe. Ugrejte se malo, dođite gore! Više nikad beli danak neću čekati. Kroz rešetke nije zora, to što zora biti mora. Skeletio, preveo me preko. Moja mala, moj doktore, zašto si daleko? Skeletio, neće skoro pasti. S kim ću onda bele konje krasti. Da popravljam kišobrane, možete polako nazad, da mogu da završim. Ne napolje, na mesta. Polako, ali polako, nek ide muzika. Nek ide muzika. U kanalcu prim da bacim, jer polovnu neću sreću. Nek već jedno meni svane, da ja živim s druge strane. Skeletio, prevezi me preko. Moja mala, moj doktore, zašto si daleko? Skeletio, nek će skoro pasti. S kim ću onda bele konje krasti. Skeletio, prevezi me preko. Moja mala, moj doktore, zašto si daleko? Skeletio, nek će skoro pasti. S kim ću onda bele konje krasti. Vi pojma nemate zašto je ova pesma išla. Slavko je to pustio iz jednog jedinog razloga. S Kelom smo nosili robu. Ko se toga seća? O, pa vi ste davno onda u programu, čestitam vam. Moja tema je izuzetno interesantna, a i dosadna. Znate, kad budeš zadnji predavač, onda kaže jedva čekamo da idemo na večeru, da se zabavljamo, a ja ću se truditi da kratko pričam. Moja tema je hoćeš ili nećeš. Ja stvarno tako i mislim. I ja sam jako srećna što su ostali upravo biseri u sali. Ostali imaju druga posla. Nikad neće postati Diamondi. Znate, moj početak je zašto sam ja uspela. Zato jer sam ja htela. I ja sam radila. Ja radim i dan danas. I vidite, di sam rekla rečenicu uradila sam. Diamond sam, ja sam sve uradila. Ja ću se sad odbarati. Sad ću ja ovako, sad ću ja onako. Ja sam tek započela posao. Ja sam samo 25% svog ostvarenja odradila. A neko postane menadžer ili senior menadžer. Mislim, sve je završio stvari. Ja sam tu gde jesam. Jako mi je dobro. Žalim te ljude. Oni su tek na samom početku. Jako su vredni, jako su radni i super su. Ali nikad ni na jednoj lestvici ne ostanite dugo. Nek vas žulja da krenete dalje. Da stignete dalje. Jer ja još uvek radim na ostvarenju svog sna do sljedeće pozicije dupli Diamond. Moj Steva je donao FLP i prepoznao šansu.
I verujte, ja nisam htjela da slušam ni da vidim materijal koji je doneo sa sobom. I to je moja sreća. Jer da je bilo da sam odmah prihvatila, onda bi ja svakog od mojih novih saradnika zaskočila ako sam ja htjela i oni hoće. Šipak, neće. Srećom zato nisam htjela. Nisam htjela ništa. Međutim, lips koji je koristio moj sin me uverio. Kad vas nešto uveri da to vredi, tad ćete raditi. Ja kažem da ne koristite dovoljno proizvoda ako niste još menadžer. Ako niste menadžeri više od toga, razlog je nemate kući dovoljno robe za svoje početnike. Hoćeš ili nećeš? Možeš sedeti tamo gdje jesi. Danas u FLP-u stvarno ima dobrih zarada, već i ako si asistent supervizor. Ali ako hoćeš više od života, onda ti treba da hoćeš, a ne ja. Ja mogu da hoću sa sebe nešto. Ali ja moje saradnike ne mogu da vodim preko njihove ciljne crte. I kao što ste čuli, uverenje vaše je najvažnije. Ne ubeđenje, nego uverenje. Da proizvod funkcioniše. Otišla sam 300 km s namerom da kupim još 2 lipsa. Ne da mi prodaju 2 lipsa, nego da ja kupim 2 lipsa. Ogromna je razlika. Sponzori su me dočekali, ispričali bajke o proizvodima. Ali su bili jako mudri i to sam od njih naučila. Shvatili su da me samo proizvodi interesuju. Nisu mi pričali o velikim zaradama. Pričali su ono što mene interesuje. Da li vi ste sigurni da vi pričate s vašim saradnicima ono što njih interesuje ili pričate ono što vi mislite da treba da im kažete? Ogromna je razlika. Kada sam zapitala kako da dođem do ta 2 lipsa za koje sam bila spremna da kupim. Ja sam bila spremna. Nisu mogli da me ubede. Opet mudro mi je odgovoreno. Treba da kupiš 0,5 boda da bi aktivirali ugovor. Ili da kupiš 2 boda, touch paket, da kreneš sa poslom i pri distribuiranju ta 2 boda zaradiš 240 nemačkih maraka. U to vrijeme. Da li si ti spreman da samo kupiš 0,5 bodova pa ćeš vidjeti ili si spreman da iz ničega iz 58 maraka penzije kupiš paket koji vredi 1000 maraka zato jer ćeš još zaraditi 240 maraka. 2 boda za mene bio ogroman novac. Imala sam samopouzdanja da ću to naći kupce koji će kupiti. Šta, 31 proizvod? Šta je to? Pa ništa naročito. Kupila sam. Nisu mi prodali. Dali su mi 2 opcije. Ja sam odlučila koju ću. I da ti daješ svojim saradnicima 2 opcije i ne razmišljaš koliko imamo novčaniku, nego otvoreno i jasno kažeš šta njima treba. I ja sam odlučila. Verovala sam u sebe da ja to mogu. I naravno, imam fenomenalnu sponzorsku liniju. Moja Aranka i Hari i ja smo ista talasna dužina i sa Arankom. Aranka mi dala taj sportski duh u mene. Sabov susret, evo danas vi ovdje. Došli ste možda sami ili došli ste s jednim saradnikom. Kad se ja Sabova pitala, kako je tebi tako uspjelo da postaneš Safir menadžer, a on onako velik pa brkat kaže, Veronika, ja sam ovdje sa 2 autobusa. Kažem, onda dobro, i ja sam sa 2 autobusa ovdje. Da li shvatate? Ako ne dovodite na takve dane uspeha, gdje možda čuje 10 predavača, možda se nekom sviđa Vasa, možda se nekom sviđa Safet, ili bilo ko Marija ili bilo ko od predavača koji su bili, jer nije svakog da ću ja oduševiti. Ja moje saradnike strašno volim da vučem za dan uspeha, da ih dođu. Jer ako dođu, ovdje će čuti 10 tipova ličnosti.
jedan će se zakačiti koji će im se sviđati. Pa možda i krenu da rade. Od Mikija sam naučila sljedeće. Strpljenje. Ako si strpljiv, onda ćeš uspjeti. To su bile... A što sam naučila od moje cijele sponzorske linije prema dole? Nemoj biti takva. Super. Da li razumete? Mnogi u životu su kupili touch paket, ali samo ljudi sa 100% odgovornošću su isti i promovisali, informisali okruženje s oduševljenjem. Od njih su ljudi kupili proizvode za svoje dobro. Šta sam ja uradila kad sam došla iz Novog Sada, iz Budimpešte u Novi Sad? Reći ću vam. To mi je bilo najteže. 19 punih sati samo sam učila o proizvodima koji su u touch paketu. Pipala ih, gledala šta ima unutra i razmišljala sam kome koji da preporučim. Ja moram, za 15 dana moram da imam pare. Napravila sam spisak prijatelja i napisala sam na tom spisku: Peri Petrović je potrebna zubna pasta, ima paradentozu. Jovi je potrebna, kosa mu opada, njemu je potreban šampon. Nemam dovoljno šampona, jer Joki treba šampon, zato jer peruta se kosa. I sve sam tako zapisala. I naravno, ili riješila je opet kose. I onda tako uradim sljedeće, sad ih nazovem posle toga. Čao Pero, znaš šta, jako me interesuje, kako ti ova najnovija pasta koju koristiš pomogla da preporučim nekom da i njemu nestane krvarenje. A on kaže: Veronika, to ništa ne valja, već sam ga bacila, još uvijek mi krvare desni. Kažem: dođi kod mene na kafu, nešto sam čula fenomenalno u Mađarskoj, dođi da čuješ kako ti pomaže. Ili nazovem Joku: mama ti ima problem, kako je kako je? Ne pitaj me, čula sam nešto fenomenalno. Dođi kod mene na kafu. I tako. Da, dobro ste čuli. Napravila sam spisak 179 ljudi, svaki ima list šta im je zaista potrebno iz touch paketa. To je bio drugi korak. Treći korak. Ona vruća pegla, znate kako to izgleda kad te odbiju i slično. Nemaju sad vremena, sad je ovo, sad je ono. Od 179 ljudi prihvatilo da se vidi sa mnom 30 ljudi. Oni su bili spremni da dođu na kafu, ne da kupe još proizvod, nego dođe kod mene na kafu da s njima podelim informaciju. Nisu ni znali da imam proizvod. Četvrti korak. Podeliti informaciju s ljudima. A ne telefonom: znaš, imam jednu zubnu pastu, na tvoje baci, ova je sigurno dobra. Nego ti zbog njegovih potreba razgovaraš s čovjekom. Ako naučiš to, mnogo pre ćeš biti dijamant nego ja, zato jer mi nismo imali 4 godine u Srbiji predstavništvo. Prema tome, imaš jako puno šansi. I tako sam ja zaradila prvih 250 nemačkih maraka od FLP kompanije i vratila svojih 1000 maraka koje sam uložila. Ali sam bila svesna i odgovorna za nešto. Tog istog meseca ja kupujem drugi touch paket, jer ovima će trebati. Već su neki tražili neke gelove od mene i što ja znam. Ja moram imati robu. Ja već kupujem drugi touch paket. I zamislite, od tog meseca 58 maraka penzija, a ja zaradim 500 maraka. 10 puta više. Jeste razumeli? A šta sam radila? Vodila sam se potrebama drugih ljudi, a ne svojim potrebama. Ako počnete tako da razmišljate, imat ćete uspeha. Bila sam ponosna na sebe i tada sam kupila još jedan touch paket. Tako je to bilo. A već su počeli se i javljati.
O, pasta ti je odlična, tebe i njihovim prijateljima. Molim te, Fir, za siruse, koliko sam izbacio i tako. Ja sve dobijem pozitivne odgovore. I naravno, 5. korak, u životu nisam bila bez proizvoda. U životu nisam bila bez proizvoda, 16 godina nema teorije da nemam proizvoda kod sebe. Da li si ti spreman za to? Tako se zapetljala. Pa ću zapetljati. Tako je to bilo. Ali to je 100% odgovornost prema potrošačima. 6. korak. Kad su došli, uključivala sam i, kad su sljedeći put došli, dotle nisam pričala o uključenju, ovako zatvoren usta. Sljedeći put dolaze, trebalo bi mi, a znaš, treba i mom prijatelju, kažem, ajde uključi se, štete da se ne uključiš. Ne moraš ni raditi, ali uključi se, savjest mi nije mirna, jednog dana ćeš možda biti interesantno i htećeš da radiš. I opet, zbog njihovih interesa, kad ćeš kupiti pojeftinije, pa bolje ti je da to stigneš. Tako je to počelo. I znate šta su radili? Ti se bojiš ponuditi bosanske, srpske ili hrvatske ugovore. 4 godine smo radili sa mađarskim ugovorima. Sve je bilo na mađarskom. Zašto smo mi tada mogli tako raditi? Zato jer smo bili autentični. Sonja, Herpes Zostler, ne zna da kaže, ali je ona to izlazilo iz nje, ta energija. A kad počnemo da pametujemo, onda nam pada krupa. Dok god smo otvoreni i autentični i ne pametujemo, dotle smo na vrhu. Zašto su oni meni kupovali? Zašto su uključivali? Zato što su vidjeli da sam autentična, iskrena i da radim za njihovo dobro. Prihvatili su, kao što sam i ja, moje sponzore. Sve se multiplicira. Moja autentičnost i vera u proizvoda se multiplicirala. 7. korak. Šta se radila kad sam ih uključila? U roku od 72 sata sam rekla da moramo da se sretnemo i da im objasnim sve. I došli su. I neki dan sam razmišljala zašto sad ni meni ne ide onako kako je išlo. Pa ne odradim s njima tih posle 72 sata razgovora. Nekad odradim, nekad ne odradim. Molim vas, svi sponzori, vodite vaše saradnike kod viših sponzora da odrade 10 koraka sa saradnicima. Ne podrazumeva se da on to zna. To je tvoja obaveza prema njemu. Ako to udradiš, onda od 33 će raditi. Od 50, 5 će raditi. Kao što Janović Dragana kaže, imaš 54 karte su ti u špilu. Koliko ima sasova u njemu? 4, čak ni 10%. Tako i sa saradnicima koji hoće ili neće. I naravno, moje oduševljenje je bilo mnogo jače. I svih naših saradnika, Nakićke, svih ostalih, doktorke Ratković, toliko nam je bilo oduševljenje da smo, jednostavno oni su svoje dileme zaboravili. Je li tako bilo, doktorka? To je bilo ono što se nosilo. Ispričala sam im kako sam doživjela moj prvi susret s Mikijem. Zamislite, kupim taj touch paket, izlazim napolje, 58 maraka, 1000 sam ostavila ovdje, penzije. I sponzori mi nisu ni pričali o koliko se može zaraditi. I tek na to oni se oduševi s Mikijem. Evo Miki, dolazi Miki u autu. Moj auto 19 godina star, stojadin, samo ga Bog čuva i ja zato mogu da ga vozim. A on u nekim ogromnim kolima, Peugeot 406, je tako nešto, zelene boje, on metar i pedalj. Onako kako on ide, znate, već ga svi kaže, to nam je sponzor, to je Miki, zarađuje 10.000 maraka, to mi niste trebali reći. Ceo moj život, sad kad sam vam spomenula 10.000 maraka, mnogo me je prošlo kroz glavu o čemu se tu radi. Isto sam i bila. Nisam bila lenja, nisam bila glupa, ali u životu nisam vidjela 10.000 maraka na jednoj gomili. Prema tome, mislila sam, ovo mi nisu trebali da kažu, ali srećom, racio mi je proradio u momentu
Pa Vera, majko mila, koliko si glupa. Pa ako 10% zarađuješ mjesečno od Mikijevog, ti ćeš biti bogata žena u Jugoslaviji. Da li shvatate? Tako razmišljajte. Kad vidite one velike čekove da su dobili, sad kad budete u Londonu, pa poželite bar 10% od 4. čeka da dobijete u životu. Ne mora biti prvi, može biti i 10. Razumete? Idemo dalje. Šta sam ja njima prodavala? Ipak sam ja nešto morala prodati tim ljudima. Pa ja sam trebala da prodam svoje oduševljenje, autentičnost, snove. Šta ako i oni budu zarađivali 10% više od Mikijevog bonusa? Veruju u sebe i u njih, da oni to mogu. Samo pouzdanje da će uz takve sponzori oni moći isto to. Nisam im obećavala. Ja sam im verovala da će oni moći, a to su oni osjetili. Tada i sada verujem u svakog čovjeka da sve može šta hoće ako se fokusira. I apsolutno nijednog čovjeka ne stavljam u fazu on to ne može, to nije za njega, on je glup. Šta ću s njim, smara me. I naravno, ako ti od jedne firme kakva je naša dobiješ redovno svakog 15. Tačno ni manje, ni da decimalu manje, ni više nego koliko si zaradio. A još nećeš. A zašto nećeš? Reći ću ti. Lakše okrivljivati. Državu nema para, nema posla, ali 100% odgovornost prema sebi, da ćeš ti nešto uraditi za sebe. Nećeš da prihvatiš. Onda ti je kriva levića, sponzor i slično. Nema krivca. Ti si odgovoran. Nisi ti kriv. Za drugo nisi znao. Ja i kad sam bila siromašna jako, ja sam bila srećna. Za bolje nisam znala. Jeste razumeli? Idemo dalje. Pošto hoću i da ručate, onda ću malo skratiti. Posle 6 mjeseci 120 ljudi uključenih u svoju prvu liniju postaje menadžer. A sve ostalo je posle istorija. Ne bi u istoriji. Ja još imam jako puno posla da idem napred. Obratite se svom sponzoru i zamolite ga vi da hoćete da napredujete, sve će uraditi za vas. A za sam kraj, ja sam duboko zahvalna mojim saradnicima što su pored mene, što me slušaju. Koji me ne slušaju, to je onda tamo stoje gde jesu, a šta da im radim. Ali koji me slušaju, hoće napred, njima sam izuzetno zahvalna. Zahvalna sam onim koji me ne slušaju, bar imam vremena za ove koje me slušaju. Ali isto tako, ja duboku zahvalnost osjećam prema Stevanu Lomjanski, mom suprugu, dođi gore, koji je naš idejni vođa i da nije njega, ja danas ovdje ne bi stajao na ovoj sceni. I još duboku zahvalnost vama, distributeri iz Bosne, jeste i vi naša mreža u 90%. Jako veliku zahvalnost hrvatskim menadžerima koji su s nama i kolegama. I lijepo sarađujemo. I sad bi zamolila jako dr. Slavka Paleksića i Miru da dođu na scenu. Ti ljudi su otvorili, odškrinili vrata Srbije da se u Srbiji pojavi FLP. Izuzetno veliki ljudi i sa velikim Č mogu da kažem za njih sve najlepše. Ja sam pripremila govor, ali nemam vremena. Idem dalje. Enri i njenom suprugu veliku zahvalnost. Našem direktoru Banetu, dođi gore kod nas.
ogromno. Ovakvo srce imamo svi za njega. Jel tako? Ajde, molim vas, ja će... Bonar Laslu i Branki. Gore dođi. I zaposlenima u FLP Bosni da svi dođu gore. Uradili su uvek sve za nas otkad postojimo i otkad smo prvi put radili s njima. A namjerno sam jagodicu na tortu da stavim, a to je jagodica na tortu gospodin Mile Šandor. Ja vas ljubim, divni ste i volim vas.